Trenera Filip. Filipe, da li si ti u nekom trening centru? Dobro jutro, izvali. Upravo tako, drage kolege, dobro jutro, to su na ovom jutru još jednom. Ja sam u najpopularnijem pozorištu trenutno, a to je upravo teatar Odeon, i gde se trenutno izvodi najpopularnija predstava poslednje tri nedelje. To je naravno musical po scenariju našeg direktora Željka Mitrovića, u režiji Željka Mitrovića i Marka Jovičića. To je predstava Lu. Ovde možete upravo da vidite kako izgleda jedan od najpopularnijih kadrova iz predstave, a sada ćete upravo ugledati foaje pozorišta. Naravno, tu je crveni tepih, tu su velvet roupovi, kao u Hollywoodu, apsolutna atmosfera, i tu su naravno najpopularniji mladi glumci koji nas upravo čekaju jutro su fojeu. Dobro jutro za vas, dobar dan za ovu divnu razigranu ekipu. Dobro jutro. Kako ste vi? Dobro jutro. Dame, dobro došli. Dobro jutro Filipe Maksimoviću, dobro došao ovde on. Dobro jutro Vesna Paštović, evo tebe ćemo da krenemo, što se kaže, s desna na levo i s leva na desno. Vesna, već treća nedelja, najpopularnija predstava, pre neki dan je ovde bila i najlepša proslava 30 godina upravo postojanja televizije Pink. Kako si se snašao u ulozi, kako se zove tvoj lik, godinu dana su vam trajale pripreme? Dakle, govorimo o musicalu Lu, koji je trenutno na repertoaru pozorišta Odeon. Ja mislim da sam se dobro snašla. Ovo je ekipa, delom ekipa predstave, neki još nisu sa nama, ali mi radimo novu predstavu, danas imamo probu, pa onda eto, tu smo s probe. Da predstaviš tvoje kolege? Naravno, ovo je Mladen Miljković, naša Hvala, Vesna. Čina, da. Sale i Miljana. Mladen, kaže nam, ti igraš u Lu izuzetno jednu, da kažem, popularnu ulogu. Prvo zahtevnu. Yes. Jel tako? Pa hvala vam. Hvala puno, mnogo mi znači, znači mi ti pozitivni komentari. Da, ja sam Mamon Demon u ovoj predstavi i jako sam srećan i zadovoljan i ja uživam u predstavi, a vidim i publika. Ne znam šta bih mogla da vam kažem na to, sem da se Mladen, ja sam od početka, od samog početka, najnovija sam, da, tako je, ja sam isto u Luciferu imala svoju ulogu, međutim, evo, radimo trenutno na novom projektu i ovo je upravo ekipa koja sprema nešto novo. Da, tako je, mi smo sa probe. Sa probe, pitaću ovu mladu damu i onda ćemo završiti sa nekim koji ima jedna od najpopularnijih uloga. Kako je tvoja uloga? Dobar dan i pozdrav svim gledalcima. Da, moja uloga se zove Staša, ne bih previše da otkrivam. U svakom slučaju, probe su nam počele, u pitanju je jedna komedija sa motivima i pesmama Riblje čorbe. Biće jako zabavno i jedva čekam, eto, da dođe premijera. Divno. Puno, hvala vam. Tvoje cenjeno ime, još jedno. Miljana Popović. Nije divno. I neko ko ima izuzetno zapaženu ulogu i ko je već poznat iz divne serije koju smo imali na našoj televiziji, ono što ja sam uživao. Znači, ti si stvarno briljantan. Pa, hvala, eto. Neki kažu da mi je legla uloga, ja kažem, gledamo sledeću, pa ćemo vidjeti da li će sledeća da legne. Da li je slučajnost ili sam uspeo da se izborim sa svojim zanatom? Kaži nam za kraj, kako je reakcija vaših najbližih, vaših prijatelja, kako ste se vi snašli u svim ulogama? I reakcija i prijatelja, ljudi koji ne poznam je fantastična, svi su ovo doživjeli na način kakav smo mi zapravo i hteli. To je jedno novo pozorište, spektakularno, puno novih nekih tehničkih inovacija, mi smo zadovoljni, uslovi su odlični. Evo, idemo u studio, znate ko je u studiju? Ne. Naša najbolja kostimografinja. Veliki pozdrav za Nenu! Neko ko je izuzetan slikar, sam mi kaži kakvi su vam kostimi. Hvala, pozdrav, zadovoljni smo. Divno, idemo u studio, veliki pozdrav za Sarapu Ideu. Pozdrav veliki, naravno, iz Odeona, Odeonu studiju, naravno.